Ajde, ajde. Kako prave zavijutke. Uri, stavljajte, brate! Stavi tu! Ti niste normalni! Stavite je ovaj, stavi lopticu! Pazi na lopticu. Bili ste vi krenuli da mi je znate. Kakva kružnica, ej! Nije obilaznica oko glavne. O, ne da obilaze, pogledaj ovo. Kakva je ovo petlja, ej! Pogledaj ovo, tri moraju. Ajmo, tri moraju, ovi ostali nek idu da se spreme. Tri moraju. Ovo pa ništa. Parola snađi se. Ajmo. Ne ubacuj više. Ponesite kartone tamo, svi.